Svi pripadnici Vojske Srbije su i danas na svojim dužnostima, čuvaju našu zemlju bez obzira da li je to borba sa virusom COVID-19, bez obzira da li su u kopnenoj zoni bezbednosti, da li čuvaju naše nebo ili čuvaju našu granicu. Svi pripadnici Vojske Srbije u mirovnim misijama širom sveta su dobro, svi su zdravi i obavljaju svoje redovne dužnosti. Svi naši pripadnici u kopnenoj zoni bezbednosti su spremni, sposobni, zdravi, obavljaju sve svoje dužnosti. Vojska Srbije je pokazala koliki je oslonac svoje zemlje i u ovim teškim trenucima i pokazala da nema slobodne, suverene i uspešne zemlje koja nema snažnu, obučenu i spremnu vojsku. Svim pripadnicima Vojske Srbije, svim pravoslavnim vernicima, ja čestitam Vaskrs, želim im da ga provode srećno, da ga provode zdravi i da ga provode razmišljajući i o Srbima bez obzira gde oni žive. Svim Srbima u Republici Srpskoj, Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji, našim dragim Srbima na prostoru Kosova i Metohije, u Hrvatskoj, Sloveniji, Mađarskoj, Rumuniji, gde god Srbi da žive, ja im želim da ovaj praznik provode u zdravlju, da ga provode sa svojim porodicama i da znaju da njihova Srbija uvek misli na njih. Gde god bili, šta god radili, dragi naši Srbi, mi smo tu. Hristos Vaskrse!